Ja sam sigurna da većina od vas nije sjela u neki arapski restoran, a da nije probala mutabal. Mutabal potiče iz zemalja poput Sirije, Libanona ili Jordana, a prisutan je u restoranima širom zaljeva. Nalazi se čak na meniju svih kuvajtskih restorana. Postoji bezbroj načina za pripremu ovoga divnoga jela, a ja ću vam danas pokazati jednostavan, brz i ukusan recept koji će sigurno biti jedan od vaših omiljenih. Jako se brzo pravi, pa hajde da to uradimo zajedno. Sve što će vam trebati su pečeni patliđani, sok od limuna, bijeli luk, so, biber, tahini sos. I ja sam malo dodala dimljene paprike u prahu zbog dodatnog okusa. U ovome mom receptu nema ništa komplicirano, a rezultati će vas oduševiti. Patliđan kao namirnica je jako zdrava jer štiti naše srce, dobar je za varenje, bogat je vlaknima, a što je najvažnije, dobar je za ljude koji imaju povišen šećer. Sadrži vitamine poput A i B i C, a i razne minerale, a ovo je začin koji se zove sumak i o ovome začinu ću vam pričati od nekih od mojih sljedećih videa. Jer sumak je isto jako zdrav, mi ga slabo koristimo na Balkanu, čak i ovo jelo ne pravimo, mada je jako jednostavno i veoma ukusno, pa probajte ovaj recept i javite mi kako je ispalo. Ostavit ću vam cijeli recept u opisu ovoga videa. Ćao!